U poslednje dve nedelje broj hospitalizovanih pacijenata u COVID objektima Niškog kliničkog centra kreće se oko 350. Kapaciteti ustanove, uključujući i privremene bolnice u Haličajeri i stacionaru Radon, nisu iscrpljeni. i, Iako sa naporom, sistem za sada funkcioniše, ističe direktor kliničkog centra Niš, profesor dr. Zoran Perišić. Situacija je zaista teška, napregnuta, ali bi dodao jednu reč, stabilna. Stabilna je zato što u svim delovima sistema imamo još uvek slobodnih mesta, ne ih puno, ali imamo izuzetno dobru komunikaciju sa Beogradom. Za svaki prijem se vrše razgovori, obavlja se priprema svakog pojedinačnog prijema i taj deo sistema zaista besprekorno funkcioniše. Prema rečima profesora Perišića, u subotu će u COVID sistem ući i vojna bolnica Niš sa 50 kreveta, što će lekarima kliničkog centra omogućiti i mali predah imamo svog potrebnog materijala, sve je tu što je potrebno za zaštitu osoblja, za zaštitu pacijenata i naravno za lečenje pacijenata. Veliki broj naših sugrađana pokazao je bojazan za funkcionisanje ne-covid dela kliničkog centra. Međutim, kako tvrdi Perišić, i ovaj deo sistema u skladu sa trenutnom situacijom zadovoljava potrebe pacijenata. Funkcionišu sve hiruške, hiruške discipline, funkcionišu sve internističke grane, jeste smanjenim objemom, smanjenim kapacitetom, hitne operacije se rade, niko povređen, niko ugrožen neće biti vraćen. Podsećamo, pritisak na klinički centar Niš kada su u pitanju COVID pacijenti dodatno je smanjen u prethodnim danima kada su otvorena odeljenja u Pirotu i Zaječaru, a očekuje se da do 20. decembra bude otvorena i nova COVID bolnica u Kruševcu koja će funkcionisati u okviru Niškog kliničkog centra.